9 časova 52 minute, poštovani gledalci, ukoliko ste od samog početka sa nama, čuli ste kada se najavila naše gosta, gospodin Dejan Živković, predsjednik društva Roma Prokuplje je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Ovako, u toku je realizacija jednog velikog projekta koji radite u saradnji sa GIZ-om, je li tako, i koji se zove reintegracija povratnika i lokalnog stanovništva u društvenom centru. Inače, znači, to realizujete u toku ove godine, do kada? Upravo se, znači, od realizacije ovog projekta počela je potpisivanjem ugovora sa GIZ-om, koji je, u kome je naznačeno, znači, početak i kraj realizacije ovog projekta. Početak realizacije ovog projekta je od 1. aprila tekuće godine do 31. decembra ove godine. Nadam se da, s obzirom da smo pozvani da podnesemo koncept not za idući period, odnosno za period januar-maj mesec 2023. godine, mi smo sa celokupan projektni tim sedeo, razgovarali smo koje su to nama potrebe radi realizacije tog drugog dela projekta i podneli smo taj koncept not i čekamo pozitivan odgovor. Ali možemo da čujemo nešto malo više o ovom projektu? Naravno. O kakvom projektu je reč? Naravno, sam naziv projekta govori da su ovde nama korisnici povratnici po sporazumu o readmisiji, zato što je naša država potpisala ugovor još pre možda 15. godina sa Nemačkom radi povratka tražioci azila u zapadnoevropskih zemalja, najviše ih ima iz Nemačke. Ono što smo mi radili pre pisanja ovog projekta, radili smo neka istraživanja. Mi smo došli do podataka da će se jedan malo veći broj povratnika po sporazumu o readmisiji vratiti ovde u Prokuplju, odnosno na teritoriji Topličkog okruga, i mora da naznačim da pored Prokuplja ovde su uključene još dve opštine. Opština Merošina, opština Merošina i opština Žitorađe. I nama je cilj jeste pre svega da te povratnike reintegrišujemo u zajednici i da budu ravnopravni sa ostalim lokalnom stanovništvom i na taj način sprečiti odlazak njihov u zapadne evropske države. A šta je to što mi njima nudimo? Mi pre svega njima nudimo razne. Ovaj projekat, ono što je nudio, jeste otvaranje infopulta. Taj infopult je mnogo značajan kako za nas, tako pre svega i za gradsku upravu i za opštinu Merošina i Žitorađe. Veliki broj povratnika koji su, zabeležili smo da su to Romi, i oni traže, svakodnevno skoro odlaze u gradsku upravu ili u ovim opštinama i traže neko svoje pravo da ostvare. Oni nisu u mogućnosti jer ne znaju, zbog nepoznavanja zakonske regulative, oni ne znaju na koji način kako pregovarati sa predstavnicima gradske uprave i na taj način dobiju adekvatan odgovor. Ono što smo mi zabeležili jeste prilikom obavljanja razgovora sa njima u našem društvenom centru, zato je to uloga tog infopulta, i oni su nam rekli kada su bili u Nemačku, zbog čega su otišli u Nemačku, koliko je članova porodice boravilo tamo i u kom vremenskom periodu. Ono što je nama neophodno jeste da mi njih zabeležimo ujedno da su oni povratnici i upravo mi njih upućujemo na naše neposredne saradnike. A vaši saradnici su? Naši saradnici su pre svega GIZ u Srbiji, to je u Beogradu. Oni imaju svoj program DIMAK i njih upućujemo kod njih, oni se javljaju njima, jer kada se jave infopultu, mi smo u obavezi, pored identifikacije imena i prezimena, da ostavimo i njihov broj telefona, jer oni kontaktiraju njih i na taj način razgovaraju sa njima da vide u kakvom problemu se oni nalaze i kako taj problem može da se reši u što najkraćim skladu. A sa kakvim problemima najčešće oni dolaze? Najveći problem, znači kroz razgovor, ono što smo mi ustanovili, jeste problem stanovanja, jeste problem zapošljavanja i ostvarivanje prava kroz sistem obrazovanja. Većina njih odlaze odavde kada je u pitanju obrazovanje, kada se vraćaju, čak i njihovi roditelji, odnosno čak i oni sami, nemaju završeno osnovno obrazovanje kako bi mogli da konkurišu za posao, onda mi takve identifikujemo i u saradnji sa osnovnom školom za odrasle, mi njih upisujemo tu,
Nama je cilj to da oni... besplatno obrazovanje? Tako je, to je besplatno i naravno da ukoliko oni završe osnovno obrazovanje, oni postoji mogućnost da sutradan kroz nacionalnu službu za zapošljavanje traže i adekvatne obuke i pre svega da traže posao kod poslodavaca. Jer ako mi radimo i neku vrstu neformalnog tog obrazovanja, to su te razne obuke koje im nudimo kroz ovaj projekat i oni su bili dosta zainteresovani mladi vezano za digitalni marketing. Mm-hmm. I na tom digitalnom, na obuci za digitalni marketing tada su bili prisutni i predstavnici GIZ-a koji su oni, gde su oni pre svega razgovarali sa tim mladim ljudima i videli način komunikacije i veštine sa kojim oni tada u tom trenutku koje su to njihove veštine, kako barataju svojim veštinama i oni su spremni da jedan broj tih mladih koji prođu obuku za digitalni marketing da otvore njima preduzeće, odnosno firmu, na taj način kako bi sklopili dogovor sa privatnicima i kroz digitalni marketing mogli da promoviše u njihove proizvode, odnosno oni dobiju određena finansijska sredstva za taj njihov rad. Kada je u pitanju obrazovanje, znači dosta njih ne znaju kako i na koji način kada se vraćaju iz Nemačke da upišu decu u obrazovni sistem. Naprimjer, neka deca i odraste u odnosu na drugu decu i, naprimjer, ako on je sad trebalo bi da pohađa treći razred, oni zbog te nostrifikacije i neobezbeđivanja tih dokumenata iz Nemačke, oni ih vraćaju maltene u prvi razred i tako da u obavezi su da budu u školi sa decom u prvi razred, iako su zreli za treći razred. I mi smo tu... Ali samo hoću da vas pitam, znači samo da se razumemo, znači su oni prošli prvi, drugi, treći, došli do trećeg? Tako je, oni su prošli u Nemačku, bili su redovni učenici i sada kada se vraćaju... Ovdje kod nas sve iz početka. Sve iz početka, tako da oni nisu u mogućnosti... A samo mi reci, je li to znači da naša zemlja, odnosno naša republika ne priznaje sistem njihovog školovanja u Nemačkoj ili ne? Šta je onda tu priznaju, problem? Problem je tu o neobezbeđivanju dokumentacije. Aha. Znači oni prilikom povratka nisu u mogućnosti nisu doneli, da obezbede dokumentaciju i onda smo mi tu. Zato je ta uloga Infopulta upravo da obezbedi saradnja sa tom zemljom gde su oni pohađali školovanje, da im obezbedimo tu dokumentaciju. Upravo to je i uloga Dimaka koji je zbog toga i mi njima pružamo te informacije. Kada je u pitanju zapošljavanja, mi kroz ovaj projekat pre svega da bi se neko zaposlio, on treba pre svega da nauči kako na koji način treba da napiše svoj CV, jer CV donosi 70% poena i za buduće neko zapošljavanje i nakon toga intervju. Znači, radili su stručni ljudi iz GIZ-a, naravno, bili su tada tokom septembra, početkom septembra meseca, imali su želju predstavnici iz Nemačke da posete naš društveni centar i oni su održali su predstavnici Dimaka radionicu na temu karijerno vođenje i izrada motivacijonog pisma i CV i nakon toga intervjuisanje. I oni su imali prilike da razgovaraju sa korisnicima te obuke i mogu da vam kažem da su na tim obukama nisu bili samo mladi iz ove tri opštine, nego za nas su čuli pre svega iz drugih opština. Najviše ih je bilo sa teritorije Vladičinog Hana i oni su se iznenadili kada su mladi počeli s njima da razgovaraju nemački jezik. Znači, klinci tamo kada idu u školu, oni komuniciraju nemački jezik, maltene ovde ne znaju čak ni romski, a kamoli dovoljno i srpski jezik da savladaju. Ali mi imamo tu naredni plan, jeste savladavanje jezika, radit ćemo neke dodatne obuke vezano za neko dodatno učenje, pomoć u učenju i na taj način da oni budu ravnopravni sa osnovnom decom. To su dva problema, zapošljavanje, jel tako? I školovanje. Treći problem je... Treći problem jeste, oni nemaju dovoljno stanovanje. Nemaju stanovanje, u pravu ste kada je u pitanju stanovanje. Najveći problem nije samo kod Roma.
to je i kod Neroma, naravno. I ovaj projekat nije samo za Rome, to da znate, nego da je za celokupno lokalno stanovništvo sve tri ove opštine. Sam naziv govori o tome da nije pomoć samo jer smo mi zabeležili da veliki broj povratnika ima iz dijaspore. I mi ćemo sad njima malo da se bavimo, da vidimo šta oni, gde su se školovali, zašto su se školovali, šta oni to žele kod nas ovde na teritoriji. U suštini, znači, svi povratnici, nebitno je, znači, da li su Romi ili su neke druge nacionalnosti, mogu da dođu kod vas u vaš društveni centar. Makar da dobiju tako. Da se jave vašem infopultu, je li tako? Ili dolaze i drugi ili samo Romi? Dolaze, mogu da vam kažem da dolaze i zato što ne Romi, rekao sam malo pre, poznavajući dobro zakonsku regulativu, znaju šta traže, dok Romi ne znaju. Zato smo mi tu da ih kroz obuke obučavamo i njima omogućimo da ravnopravno konkurišu i dobiju iste sredstva koji i ostali. Ono što je veoma bitno kada je u pitanju stanovanje, na koji način rešavate te probleme? Evo sad ću da vam kažem. Mi smo kroz ovaj program PME obuhvaćeni nekoliko organizacija. Mi smo jedina romska nevladina organizacija na teritoriji cele Srbije koja se finansira kroz ovaj program. Zahvaljujući ovom programu, mi smo poznali naše buduće partnere u narednih nekoliko godina, jer sigurno imamo saznanje da nećemo raditi samo do maj mesec, radit ćemo u narednih 3 do 4 godine i tu smo upoznali direktore i zamenike direktora velikih organizacija kao što je organizacija HELP. Zahvaljujući toj našoj saradnji mi smo uspeli da organizujemo jedan sastanak sa HELP-om i romskom zajednicu ovde u Prokuplju gde su vaša televizija posmatrala, pratila je celokupnu aktivnost našu koju smo sproveli u društvenom centru i mogu da vam kažem da je bio veoma veliki broj onih koji su znali, znači u tom trenutku da će doći neko iz HELP-a da nam pruži adekvatnu informaciju. Oni su rekli da šta oni nude kroz svoj program. Oni nude kroz svoj program građevinske pakete, nude zapošljavanje, odnosno obuke i opremu za zapošljavanje. Kao što i sve ostale organizacije koje su uključene u okviru ovog programa i mi to isto nudimo. Međutim, kada je u pitanju stanovanje, to je skup proces. I sada mi tražimo i jurimo u budućem periodu da obezbedimo adekvatnu stručna lica, kao što su inženjeri koji će dati kada se vi pojavite kod nas i kažete ja nemam, meni je potreban krov, na primjer, kako ćemo mi to da rešimo? Evo ovako, mi prvo tražimo da li je taj objekat legalizovan. Ukoliko jeste legalizovan, znači izvršit se uvid u dokumentaciju od strane pravnika, izvršit će se od strane stručnih lica i onda on imaće pravo da konkuriše za dobijanje tih građevinskih paketa. Ukoliko nije, onda ćemo mi, ono što je nama u ideji, jeste da obezbedimo finansijska sredstva za makar 30 korisnika za ozakonjenje objekata, odnosno za legalizaciju, da bi mogli oni kasnije za kroz komponentu građevinski materijal konkurišu i da dobiju određeni građevinski materijal. To je znači nama ideja i mi sad radimo trenutno na identifikaciji. Mi smo bili partneri gradskoj upravi za izgradnju onih 12 stambenih jedinica u naseljenim Mala Guba i mi imamo tu dovoljno znanja, imamo dovoljno iskustva, tako da mi sigurno u narednom periodu, znači u narednih 4 meseca, odradit ćemo neki koncept not sa nekim problemima i rešenjem da izađemo kod donatora i da kažemo mi imamo toliko, da li postoji mogućnost da makar rešimo da to bude vidljivo. To je ono što nam je veoma bitno, što su nam rekli donatori i finansijeri, jeste da njima više nije bitna kvantitet, bitan je kvalitet. Naša organizacija možda ne zna da piše projekte, možda ne zna da piše neke dobre izveštaje, ali odlični smo operateri na terenu, odnosno znamo da obavimo razgovor na terenu, znamo da ostvarimo pravu sliku sa terena kod donatora i donator je spreman za dalju saradnju sa nama. Ali ja moram i ovo da vas pitam, ako ne znate da pišete projekte i ako ne znate sve to, kako ste onda uspjeli da dođete do ovog projekta? Pa da vam kažem nešto, znači svaka organizacija ima svoj projektni tim.
Mi može da damo ideje, ali ima ko zna da piše. Znamo i mi da pišemo, znam i ja da pišem, znaju moji saradnici, ali neke projekte kao što su projekti koji se pišu po standardima Evropske unije, nismo u mogućnosti da... Kako se onda snalazite? Pa imamo, kažem vam, da imamo projekte, ljude koji su stručni, koji znaju engleski jezik i mi uključujemo njih i oni su kasnije uključeni kroz monitoring u naše aktivnosti. Tako da, mislim, nije to samo problem kod naše organizacije, to je definitivno problem i kod ostalih. Ali ono što moram da kažem jeste da... Zato vam se pitam kako se snalazite. Zato što imam, pa zahvaljujući tom projektnom timu. Inače, kolika je vrednost ovog projekta? Pa ja sam i na otvaranju. Ovo financira GIZ, ili tako? Moram da kažem da ovaj projekat je naš specifičan bio. Zato što su dve ambasade finansirali, odnosno ambasada Japana je kroz rekonstrukciju samog objekta finansirala sa negde oko 52.000 i nešto eura, tako da Nemci, odnosno GIZ, mi ćemo da finansiramo opremanje tog objekta i imali ste prilike da vidite kako je opremljen taj društveni centar. Da, lepo izgleda. I mogu da vam kažem da je prelepo bilo i ceremonija otvaranja tog... Ali mi niste rekli kolika je vrednost projekta? Vrednost tog projekta je 55.000 eura koji se financira od strane GIZ-a. Aha, dobro. Ili to dovoljno? Pa da vam kažem nešto. Ako vam kažem da je za obuku je obuhvaćeno 40, to je malo, mali broj. S obzirom da imamo veliki broj mladih koji žele da pohađaju razne obuke. Mi imamo mlade devojke koje žele da se bave frizerajem, pa šminkanjem. Znači, mi ćemo njih sigurno uključiti kroz te obuke i ono što smo zabeležili da najveće potražanje jeste za obuke električari, na primjer, to retko ko trenutno sada nudi tu obuku, ali ja imam dobru saradnju sa Biljanom Milenković, direktorkom Srednje tehničke škole 15. maj, tako da imamo našu neku ideju gde ćemo da vidimo šta to nudi tehnička škola, da preko tehničke škole radimo neke obuke. Mi sada sarađujemo sa tehničkom školom kroz projekat koji je nosio tog projekta gradska uprava. Mi smo samo neko ko sprovodi projekat na terenu i radi se o sprovođenju dve aktivnosti, maltene, to je aktivnost krojenja i šivanja i aktivnost rad na operateru CNC mašini. Mi smo kroz taj projekat preko 60 žena njima omogućili obuku za šivanje i krojenje, a za 100 korisnika omogućili obuku za CNC mašinu. Mi smo u pregovori sa nekoliko firma vezano za uključivanje njihovog u rad tih firmi i naravno, s obzirom da je izgrađena ovde industrijska zona, očekujemo da će jedan broj najverovatnije dobrih privatnika da dođu ovde, privatne firme. Trebala bi nam jedna firma najverovatnije koja bi se bavila šivenjem, odnosno tekstilna neka industrija, tako da, jer imamo dosta mladi koji su zainteresovani za takve vrste obuke i nadam se da ćemo u naredni period malo više omogućiti obuke u odnosu na sredinu gde se oni nalaze. Ne možemo mi sad da tražimo neke obuke, a sutradan oni ne mogu da se zaposle ili pak nisu u mogućnosti da kroz program samozapošljavanja u suštini osluškujete poslodavce njihovu potražnju. Tako, pa naša je uloga pre svega na ovom projektu, da bi rekao da bi svi gledoci naše televizije znali. Naša uloga jeste da napravimo jedan strateški tim. Strateški tim kada govorimo o tome da gradska uprava, nacionalna služba za zapošljavanje, srednje škole, znači i obrazovne institucije. Zašto? Zato što nama je cilj da naše deci idu u obrazovne institucije, da budu obrazovani i nakon toga da kroz taj sistem obuka kojim se nudi, kroz neko neformalno obrazovanje, omogućimo i njima da to obučava, da prođu te obuke. Jedna od obuka, najverovatnije u narednom periodu, bit će obuka vozača za C kategoriju, tako da i o tome pregovaramo, jer su to obuke koje su omogućene drugim korisnicima u drugim gradovima Srbije. Tako da mi sada to želimo, što je bilo dobro, da prenesemo i na teritoriji juga Srbije, jer imamo saznanje
da GIZ ima izuzetno veliku volju da ovaj društveni centar pre svega bude društveni centar za reintegraciju povratnika na jugu Srbije. I sve aktivnosti koje bi se sprovele, sprovešće se tu u tom centru i imat ćemo i bazu podataka povratnika, imat ćemo bazu podataka visokoobrazovanih Roma i neroma i koji žele da ostanu ovde kroz naše obuke da ih mi obučavamo i kroz naše neke mini grantove koje možemo da im omogućimo kroz ove projekte. Koliko povratnika je do sada prošlo? 471 kroz infopult. A šta očekujete u narednom periodu? U narednom periodu očekujem zato što... Da se vrati. Očekujem veliki broj povratnika da će da se vrate i mi moramo da budemo spremni. S obzirom da nemamo savet, postoji ovde kancelarija za interno raseljena lica ovde kod nas u Prokuplju, ali i postoji akcioni plan. Ako mi to samo stavljamo na papiru, a nemamo odakle i ne možemo da kroz neku akciju to da odradimo, onda nemamo onda dovoljnu saradnju između nas i kancelarije za interna raseljena lica. Međutim, ovdje je kod nas kontra, mi imamo izuzetno dobru saradnju sa tom kancelarijom i mi njima omogućavamo naše informacije i oni nama pružaju svoju informaciju i mi upućujemo korisnike kod njih kako bi mogli oni da ostvare to pravo koje im je država omogućila. Jer kancelarija, znači KIRS na državnom nivou, on je dobio i određena finansijska sredstva za rešavanje problema na lokalnom nivou i to preko kancelarije za izbjegle i raseljene lice. Tako da to je nama neka aktivnost koja ide u narednom periodu. I zbog toga je povezivanje tih međusektorskih službi veoma bitan. Mi moramo da imamo našeg čoveka u Savez za zapošljavanje, tako da kroz taj Savez za zapošljavanje mi ćemo posmatrati koji su to konkursi, kojim se obraća, koji se privatnici obraćaju. Mada imamo saradnju dobro sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa direktoricom i načelnicom te uprave Ivanom, koja nas obaveštava uvek putem telefona, DNA, daj nam određeni broj ljudi koji će možda raditi u nekoj od firma. I tako da smo mi pre par dana podneli jedan zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje kako bi se uključili kroz ovu novu otvorenu firmu za održavanje javnih površinja, Demetra, tako da ne budu više korisnici socijalne pomoći, nego da budu obavezni poreznici Republike Srbije, jer kroz svoj rad mogu da plaćaju poreze, zahvaljujući tom svom radu oni će imati bolje stanovanje, mogućnost za školovanje svoje dece i na taj način mogu da konkurišu za neke kredite i ostvare neko svoje drugo pravo da imaju i vozila. Jesu oni svesni svega toga? Pa da vam kažem nešto, ovaj mladi sad malo se budi svest. Međutim, ono što je nama veoma bitno, znači organizovat ćemo neke edukacije, seminare sa predstavnicima lokalne vlasti da bi se upoznali što bolje sa kulturom Roma, sa problematikom Roma, da bi ih drugačije malo prihvatili prilikom kada se kod njih javljaju sa problemima, kako da ih rešimo. Mi smo uspjeli i to nam je naredni period gde ćemo razgovarati sa predstavnicima gradske vlasti, ali imaju izuzetno dobru volju da nam izađu u susret, jeste da taj deo bude stvarno društveni centar koji će se finansirati kroz namenski u budućnost, da to bude deo institucije, da se tu nama javljaju ne samo Romi, nego ne Romi koji su siromašni, a znamo da ovaj naš kraj nije nešto bogat, je stvarno siromašan i ono što moram da kažem jeste bavit ćemo se sa malo ljudima koji žive na selu. Znači, uspeli smo da to opet zahvaljujući GIZ-u, da naši volonteri budu deo fondacije Ane i Divac, koji će raditi u narednoj nekoliko godina na području i razvoju ruralnog razvoja ovde na našoj teritoriji, tako da ćemo uspjeti nešto da pomognemo i tim ljudima koji žive na selu. Gospodine Živkoviću, hvala vam puno na razgovoru ovoga jutra i na svim ovim informacijama koje ste pružili našim gledaocima. Hvala vam.